ajde da čujemo freestyle. Ja, da čujete kako sam se upraksao. Žalim se, nisam dugo freestyle-a, ali se vraćam, sad postajem reper. I mnogo sam onako skilled. Yeah, yeah, yeah. Znate da sam ja mnogo skilled za freestyle. Imam taj feel. Yeah, znaš da nosim Hugo Boss. Ej, znaš ti to, ej. Malo sam ga sad slomio, brate, vidiš freestyle, sad sam obnovio, yeah. Snimat ću ja pesmu sa Devitom, dođi mala da te sada udarim ja kitom. Šajim se, neću ja snimati sa njim, sada svi lajkujte stream. A, dobio sam sada 2 evra, David Stojanović, moj tebra. Ej, dede, moj lebrija, to je dobra čuprica. Naša dobro saže rime, sine, dođi kravi da pomuzem vime. Yeah, idem sad na selo, uvalim ti celo, celo. Idemo s Čaletom na opelo. Yeah, pa i sad, ej. Znaš da nema od mene u gradu jačeg baje. Znaš da nema niko, brate, jače cvaje. Ej, brate, ti znaš me. Svaka riba, da bre, hoće da da svoju malu djanicu. Idem na naslovnu stranicu, Nedi samo pišu o meni, da šaljem pozdrave svojoj ženi. Anja, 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 vrati se, ima da ti ja platim se. Ha? Znaš da bacio sam slom, kupit ću ti 14 iPhone. Znaš da sklapa sada rime iz glave, yeah. Znaš da koda napušen sam trave, yeah. Znaš da sam ja bog, rapujem kao Eminem i Snoop Dogg. Yeah, znaš da to je taj West Side. Idemo sada West Blive. Slomio ga bat. Ej, iz svog zanat, izračim te rime ja sve iz glav. Idemo sada mi do kuće strav. Dajte reči, pišite se sada u chatu, dok uživate sada u ovom repu. Yeah, napisao je reč, znaš da bacio sam skeč kao da sam tam Kenj. Ej, ajde gasi internet, mnogo sam ja lep, znaš da kidam ovaj rap. Idem ja u štek, malo šmrčim krek, ej. Idem se na playback, aha. Ovo nije playback, ovo je sve real. Idemo šmek, imam ja šmek najveći. Ej, uživam u ovoj sreći. Cringe Rocky, jap jap, poližeš mi bato smoki. Sad ga lomi bako, kaže moj brat Džomla. Ej, znaš da lomim ga, loma, slamam ga, damama, prskam po sa facama. Woo! Kako sam zavozao, malo urusa provozao, yeah. Za malo da spojlujem nova kola, yeah, neću to da uradim, sorry, moram da se vratim. Šta je lik odrepao, brate, praksom se u freestylu, nisam dugo, nisam dugo, sorry. Ele, slušajte pesmu, jel ste spremni? Znači, ova pesma nikad neće izaći, ali ću vam pustiti...